Danas proveravamo šta stvarno radi zeolit, šta kaže nauka, kome pomaže, a ko treba da bude izuzetno oprezan. Na početku, zeoliti su alumino-silikatni minerali sa jednom vrstom saćaste strukture i negativnim nabojem. Najviše proučavan za ljudsku upotrebu je oblik pod nazivom klinoptilolit. Interesantno je da zeolit ostaje u gastrointestinalnom traktu i izbacuje se stolicom, znači ne apsorbuje se značajno i zbog tog izuzetno negativnog naboja klinoptilolit veže pozitivno naelektrisane ione poput olova, kadmijuma, amonijaka kroz proces kationske izmene. Deluje kao jedna vrsta sita, znači molekulsko sito, on ih zarobi u porama i iznese faktički napolje. Kod zdravih dobrovoljaca istovremeni unos tog pročišćenog klinoptilolita značajno je smanjio unos olova ili ti zadržavanje u našem organizmu. U nekim malim randomizovanim dvostruko slepim studijama klinoptilolit je poboljšao markere integriteta crevne barijere i pokazao se da je bio bezbedan. To su sve znači naučne činjenice koje sada pričam. Neki novi radovi kod osoba izloženih olovu su ispitivali taj uticaj na simptome i biomarkere i rezultati su više nego obećavajući. Ali to su sve i dalje male ispitivanja, treba još, da kažem to, da se poveća na jedan veći nivo. I ono što je interesantno, znači kada sad sumiramo ta neka istraživanja, najjači, najkonzistentniji dokaz je da zeolit veže metal u crevima i znači smanjuje njihov ulazak, opstanak, u našem organizmu. Ali kada pričamo o sistemskom detoksu i druge neke tvrdnje, tu su već dokazi za sad ograničeni jer su još manje, da kažem, nekih studija potvrdile te stvari. Ali i tu ima neke istine. Mnogo je važno da znate i sad ima onih varijanta tečno, nano neki sprejevi, da mogu da uđu svuda i čiste mozak. U principu za ljude nema čvrstih dokaza. Primarni mehanizam zeolita je lokalno vezivanje u gastrointestinalnom traktu. Sad, regulatorna tela navode da je klinoptilolit u suštinski da ne može da se apsorbuje i izlučuje se fecesom. Međutim, postoje sad druge neke tvrdnje gde kažu da je zeolit opasan i jedna vrsta aluminijuma. Aluminijum je čvrsti deo te kristalne rešetke u toj formi o kojoj sam pričao i studije i ta regulatorna tela ne nalaze sistemsku apsorpciju klinoptilolita i znači pri toj oralnoj upotrebi se smatra bezbednim. Kada pričamo o tome da li on veže neke viruse, bakterije, to je onako, da kažem, više neutralno. Postoje neki laboratorijski preliminarni podaci, ali nedovoljno tih kliničkih dokazanih studija da bi potvrdili terapeutske tvrdnje. Kada pričamo o digestivnom detoksu, čim znači veže amonijak, razne teške metale u gastrointestinalnom traktu, onda je mnogo manji ulazak njihov u krv, u našu sistemsku cirkulaciju. Što se tiče barijere creva, neke rane, randomizovane, kontrolisane ispitivanja su pokazala dobre signale da generalno se ta propustljivost creva zaštiti i samim tim spreči, apsorpcija. Sve ostalo, kada se priča u formi energije, fokusa, spavanja, sve to dolazi kao posredni efekat ako se, smanji toksikološko to neko opterećenje, ali to je isto individualno i zavisi od čoveka do čoveka. Kada pričamo o čišćenju voća i povrća, može da se radi kroz onu formu tipa u litar vode, možda 2 kašičice, može i malo više zeolita, pola sata se ostavi, ali nakon toga je bitno da se baš dobro ispere i pesticide, toksine, teške metale i tako dalje će sigurno ukloniti u nekoj meri. Mnogo je važno da znate da regulatorna tela u Evropskoj uniji odobravaju, da kažemo, taj prirodni klinoptilolit kao aditiv u stočnoj hrani. To postoje već jako dugo. Sad ima puno tih panela, naročito ovde u Evropskoj uniji, koji potvrđuju bezbednost za upotrebu, da kažemo i u ljudsku upotrebu, ali pri isključivo propisanoj upotrebi, znači kako to već ide. Jer postoje opasnosti da kada se udiše prašina, može doći do nekih respiratornih smetnji. Zato je bitno da se radi, na primjer, sa maskom, ako radite sa nekim većim količinama i generalno da ne udišete i taj aerosol generalno izbegavajte.
Mnogo je važno da nikako ne treba da uzimate, ako ste trudnica, dojlja, dete, osoba koja ima, na primjer, problema sa bubrezima, svi koji uzimaju lekove uske terapijske širine. Može to, na primjer, biti, ne znam, litijum, citostatici, određeni antibiotici. Zašto? Zato što teorijski gledano može se vezati za lek u crevima i onda ili smanjiti njegovo dejstvo, faktički samim tim će onda i vaša terapija biti nepotpuna i onda može prouzrokovati dalje neke probleme. Znači, praktično da kažemo, kada ga uzimate, uzimajte ga odvojeno, bar 2-3 sata od lekova i bilo kojih suplemenata. Pijte dosta vode kada uzimate zeolit. Ako se javi tipa glavobolja, zatvor, mučnina, smanjite dozu ili napravite pauzu, konsultujte lekara, naravno, ako imate puno nekakvih bolesti i raznih terapija. I znajte da je neophodna ta konsultacija sa lekarom ili farmaceutom. Mnogo je važno kada birate oblik, pošto ih ima više, znači taj prirodni klinoptilolit je jasno naveden. Znači, ne samo ono da stoji zeolit, jer onda ne znamo ni koje je to poreklo, ni koja je forma. Mnogo je bitno da je pročišćen, nema i on u sebi možda neke teške metale. Bitno je da se uzme u formi da je mikronizovan, jer ponekad možda stoji negde i nano. Tipične, da kažem, čestice u suplementima su uglavnom te. Nano pristup se više koristi za te detoksikacije. Nema tu neku dokazanu potporu i postavljaju se neka bezbednostna pitanja. Zato birajte mikronizovan oblik. Ono što je jako važno da obratite pažnju na proizvođača, gde to kupujete i kada vam neko kaže leči sve, to je malo već onako po znacima navoda. Mnogo je važno da postepeno podižete i tu dozu i vaša hidratacija je neophodna kako bi sve to moglo da se iskoristi kako treba. Naravno, sve to stoji uz vaš zdrav način života. Znači, najviše se preporučuju toj nekoj kuri od 4 do 12 nedelja uz realne, znači, neke ciljeve, tipa da to prati pravilna ishrana, da se unose dosta vlakana, voda, da imate san, da se krećete, jer zeolit nije nikakav magični štapić, on je samo jedan alat koji pomaže gastrointestinalnom traktu da bolje radi svoj posao dok vi radite sav, da kažem, ostali posao. Mnogo je važno da, ako želite da koristite, imate sad već neko predznanje, ali ga koristite pametno i bezbedno. Podelite s nekim ovaj video kome treba i napišite u komentaru da li ste možda koristili, koji benefit bi vama možda najviše značio, šta ste vi primetili nakon upotrebe i pošaljite nekoj osobi kome će ovo značiti. Za kraj, lajkujte, pretplatite se na moj kanal, hvala vam na pažnji i vidimo se u nekom od narednih videa.